Dragi naši radim majstori, moje ime je Boban i danas ću vam govoriti o pištoljima iz molerskog građevinskog programa Beorol. Pištolj za kartuše Profesional je jake konstrukcije sa poboljšanim odnosom krakova poluge na ručici. Namenjen je profesionalcima i maksimalan pritisak ovog pištolja je 181 kg. Pištolj za silikon skeleton. On je jako izdržljiv i težine 600 g. Beorolov hromirani pištolj za silikon je otporan na hemijske uticaje okoline. Ima ugrađen sekač i bušač za kartuše. Ima i traku za zglob na držci radi udobnijeg rada. Napravljen je od hromiranog čelika bez olova. Pištolj za Tiogit je aluminijumski pištolj namenjen profesionalcima. Izrađen je od aluminijumske tube, bez olova i držka je pocinkovana. Kapaciteta je 600 ml, a težina pištolja je 900 g. Pištolj za pur penu Extra je jake konstrukcije. Koristi se za upotrebu pur pene koja je punjena u boce sa navojem. Boca sa pur penom mora biti okrenuta na dole. Napominjem da je obavezno posle upotrebe pištolj očistiti Beorolovim čistačem za pur pene. I da spomenemo pištolj za silikon nazubljeni, jedan od naših najprodavanijih pištolja. Ovaj pištolj karakteriše odličan kvalitet po vrlo niskoj ceni. Izrađen je od kvalitetnog čelika, a i ono što je najbitnije, ima nazubljenu osovinu. Ovim se garantuje jak potisak i eliminiše mogućnost proklizavanja. Sve ove proizvode možete nabaviti u prodajnoj mreži Beorol.